Poštovani prijatelji, dobrodošli na kanal Kuvam svaki dan. Danas spremamo nešto specijalno. To su ćufte iz rerne. Prošli su ovi letnji, vrući dani, možemo slobodno da uključimo rernu i da napravimo ove divne ćufte koje će svako voleti. Drago će mi biti da probate ovaj recept i da svojim komentarima date doprinos ako vam se nešto sviđa ili ako vi nešto drugačije pravite od ovoga. Kao što vidite, samo 250 grama mesa nam je dovoljno, napravit ćemo ručak za 4 osobe. Tu još imamo jedan luk, jednu šargarepu, jedan čen belog luka, pola tikvice i 100 grama spanaća. Moj spanać je iz zamrzivača, a vi ako koristite sveži, provucite ga malo kroz toplu vodu i bit će vam savršen. Pripremljeno povrće stavljamo u seckalicu. Treba ga što bolje isitniti da bi se lepo pomešalo s mesom, da to bude jedinstvena jedna celina i da se lepo može ispeći i biti kompaktno. Najpre meljemo, stavljamo u seckalicu crni luk, beli luk i šargarepu, a zatim tikvicu i spanać zbog čvrstine materijala da bi bilo ravnomernije iseckano, takav je bar moj secko. Kad to pripremimo, pomešamo sa mesom svo povrće i još ćemo dodati jedno jaje. U međuvremenu da vas podsjetim da na mom kanalu možete gledati i vidjeti mnogo različitih jela koja se vrlo jednostavno prave i pozivam vas da me zapratite ako to već niste učinili. Evo sada pomešamo svo ovo povrće s mesom. Rekla sam samo 250 grama mesa, dobijemo 12 velikih ćufti od kojih može da ruče 4 osobe. Vrlo fino i komotno, bez ikakvih problema. Znači jako jedan izdašan obrok. Evo dodajem so po ukusu i biber. Vi naravno ispoštovat ćete vaš ukus prilikom dodataka ovih. Dodajem i malo prezli, to jest mrvica, toliko da mi ne bude previše vlage u ovom mesu i povrću. To sve zavisi kako ste procedili spanać i koliko ste uneli vlage zajedno sa mesom. Kad napravimo jednu masu koja može da se oblikuje, završili smo dodavanje prezli, a ovamo pripremamo posudu za pečenje. U posudu za pečenje podmazat ćemo je naravno i stavit ćemo krupno isečen luk, ovu drugu polovinu glavice. Stavit ćemo u tu posudu. To je jedna vatrostalna činija koju nisam dobro snimila. Stavit ćemo paradajz jedan, također isečene kriške, krupno bilo kako. Moj paradajz je malo zelen, vi ako nađete lepši, zreliji, dobro je, ali već prolazi pa ga nema mnogo. I dodat ćemo jednu zelenu papriku. Možete i drugo neko povrće po vašoj želji, ali uglavnom ja sam stavila to i ćufte koje budem stavila preko jako će se lepo ispeći. Biće vlage u ovom povrću koje je u bazu postavljeno, tako da će mnogo lepo da se peče. U međuvremenu sam uključila rernu na 200 stepeni i pouljit ću malo ćufte odozgo. Pečem 40 minuta poklopljeno i zadnjih 10 minuta otklopimo i bit će nam divna boja ovih ćufti. Zaista će svako da ih pohvali, a jako su ukusne, bez imalo masnoće, vidjeli ste. Na kraju ukrasimo sa malo mladog luka sitno seckanog ili nekim drugim načinom kako vi želite. Nadam se da će vam se ovaj recept dopasti. Uživajte i prijatno!